zasvetíma tým nešťastným pravedníkom, jeb som danas usnúmova propatila zbúť nega, a prosvešteci starejšie, nebo uvariš národu tráži vrav, na Isus da se pokubí. Tada upravitel upýta, koga hoči to doj dvojici da pustim, oni rekuše varavu. Reče im Pilato, šta da činim s Isusom prozvanim Kristom, rekuše mu svi da se razapne. Upravitelj onda upita, a kako je zlo učinio, a on još više vikaku da se razapne. A kad vide Pilat da ništa ne pomaže, nego još veće pometnje biva, uze vodu te umi ruke pred narodom govoreći, ja sam nevin u krvi ovog pravednika, to je vaša stvar. I odgovarajući sam narod reče, krv njegova na nas i na decu našom. Tada im pusti varava, Isuse išiboje predade da se razapne. Tada upravitelje vojnici uveduše Isusa u pretori i skupiše oko njega slušetu vojnika i sukaši ga obukoše mu skebletni ogrtač i opletevši venac od trnja staviše mu na glavu i dadoše mu trsku desnicu i kleknuši pred njim na kolena Boga kusi govoreći zdravo care judejski i pljunuši na njega uzeše trsku i dariše ga po glavi i kad mu se narugaše slukoše s njega ogrtač i obukoše ga u kalje njegove i povedoše da ga razapnu. Izlazeći nađeše čovjek iz Kirine po imenu Simona i natjeraše ga da mu ponese krst i došaoši na mesto koje se zove Golgota, to jest mesto lupanje, dadoše mu da pije vino pomešano sa žuči i okusivši nektede da pije, a kad ga razapeše razdeliše kalje njegove, bazići kocku i sedeći ovom i čuvaku ga, i staviše muše glave krivice njegov napisano, ovo je Isus car judejski, tada raspoše s njim dva razvojnika, jednoga s desne, jednoga s leve strane, a jedan od uvešenih zločinaca hudio na njega govoreći, ako si ti Hristo spasi sebe i nas, a drugi ga prekvrdi govoreći, zar se ti ne bojiš Boga kad si sam osuđen tako, a mi smo pravedno osuđeni jer primamo po svojim delima kao što smo zaslužili, a on nikakvo zla nije učinio i reče Isusu, sveti me se Gospode kada dođeš u carstvo svoje. I reče mu Isus, zaista ti kažem da naš će biti sa mnom u raju. A prolaznici su vređali Isusa, bašući glavno sve i govoreći, ti koji hram rušiš i za tri dana se vrađuješ, spasi sam sebe ako si Sin Boži, siđi iz krsta. A tako i prosveštenici, književnici, ostarešenovi, fariseima, podsmevajući se govorako, drugi je spasao, sebe ne može da spase. Ako je car Izraelja, neka sada siđe s Krista, pa ćemo verovati njega. Uzdao se Boga, neka ga sada izbavi, ako mu je povolji i reče, ja sam Sin Boži, tako isto i radnici, rastiti s njim ruga kuse. Al četvrtog časa bi tako u svojoj zemlji do časa devetoga, a oko devetog časa povika Isusa sve glasa, ili ili lama sa vaktani, to jest Bože moj, zašto si me ostavio? A neki od onih što stajaku oko onde, čuši to govorako, ovaj zove Iliju, i odmah oteče jedan od njih, tog zasuđer i natopi ga ovcom, pa natoče na trsku te ga pojaše, a ostali govorako, stani da vidimo okoć ili dovuć ili jedan da spase, a Isus opet povika i sve glase ispusti duh, i gle zavis u hramu rasipi se na dvoje dvorni kraj do donjeg, i zemlja se potresi, kamenje se raspadi, grobovi se otvoriši, ustaše nove tela sveti koji su pomrli. Izašaoš iz groba po Voskrsenje njegov, uđoš u sveti grad i pokazaš se pa ima. A kapetan i onaj koji s njim čuva po Isusa, videći da se zemlja trese i šta se bi, poplaši se se veoma govoreći, zaista ovaj veši si Boži. A onda veši Marija Magdalena i druga ma. Oh.
Carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Ostanete i na toj drugoj službi. Još jednom nazivam spasenje. Drago braći i sestre, malo pre smo prisustvovali bogosluženju koje se zove iznošenje plaštanice. Kao što ste videli, prisustvovao veliki broj vernika. Sledeću službu imamo 19 časova, gde ćemo obaviti službu Opelo Hristovo i Plakš Majke Božije. Za sutra je predviđena liturgija u 8 časova, kako ovde u glavnom hramu Bogatiću, tako i u Sovljaku, isto sa početkom u 8 časova ujutru, na koje se možete pričestiti. Na Vaskrs tradicionalno u 5 časova ujutru imamo vaskršnju liturgiju, a posle
te liturgije ćemo imati jednu čast da osvetimo novo zvono koje smo kupili i koje će biti treće po redu ovdje na hramu i nakon toga ćemo podeliti zahvalnice ktitorima koji su priložili to zvono. Još jednom vas pozivam da u što većem broju prisustujete ovim službama, da živite u miru, slozi i ljubavi i Hristos vaskrse, drage braće i sestre.